poplava. Poplava, poplavila ljubav mene. Ni to što mu je nedavno bio poplavljen studio ne sprečava Sašu Kovačevića da vredno radi i stvara nove hitove za sebe i svoje kolege. Da me slomiš za kraj, nećeš uspeti, znaj, neću biti tvoja odbačena stvar. Ovih dana aktuelna je priča o tome da je pesmu Da me slomiš za kraj svog kolege Nemanje Radonjića Saša posvetio Nataši Bekvalac sa kojom ga mediji spajaju u poslednje vreme. Izvodim numeru Da me slomiš za kraj, ali stvarno ne znam da li on posvetio Nataši Bekvalac. On je komponovao tu pesmu, tako? Da, Da me slomiš za kraj, nećeš uspeti, znaj, neću biti tvoja odbačena stvar. Mi je pisao pesmu... Ne pisao, nego komponovao. Dobro, da, kako god. Ali ne znam ni kako to dospelo, ono, kao i cela priča i moja izjava i tako to, tako da već se priča neke prave i bez našeg znanja. Ali taman kada smo pomislili da tu gde ima dima, nema vatre, Saša nam je otkrio da je pesmu prvo ponudio Nati, pa onda prodao Nemanji. Jesam je ponudio, ali to je bila varijanta, nije za nju pravljena ta pesma, nego eto, imao sam recimo 4-5 pesama u tom nekom trenutku. Ulje na vatru pred kamerama ekskluziva dolila je i Nataša. Kada dobijete pesmu, ako je to istina, mislim, to je stvarno božanstveno. Ja bih volila da budem kao inspiracija što rasprostranjenija. Da me slomiš za kraj. A da li je Bekvalčeva znala da je pesma posvećena njoj kada joj je nuđena? Ne, nisam, zato što tada nije imala tekst. Nemojte da me hvatate u zamku. Dok čekamo rasplet afere o pesmi sa posvetom, pitali smo Sašu i kako se proveo na Tajlandu, gde su ga nedavno na svakom koraku startovali travestiti. Ko voli takav neki stil kao vašar, jednostavno na sve strane, ono, sve vješti da ima... toliko zaista i prostitutki i transvestita i ne znam ja čega i pijanih ljudi i mislim to je stvarno ono baš treba da se ode da se vidi. Sad ne znam šta će ti od ovog napraviš od ove moje rečenice, ali...